Brate, znao sam da ćeš doći. Kosovo i Metohija, rano proleće 1999. godine. Jedan od najkrvavijih dana u ratu. Jedan naš vojnik je primetio da mu je najbolji prijatelj pao na zemlju. Vojnik je dotrčao do pukovnika i rekao: "Gospodine pukovniče, mogu li na brzinu otići i pokupiti prijatelja?" Komandant ga je oštro pogledao i rekao: "Jesi li poludeo? Zar vredi otići? Prijatelj ti je teško ranjen. Verovatno je do sada već umro. Zašto da rizikuješ svoj život?" Ali pošto je vojnik bio uporan, komandant reče: "Dobro, možeš ići." Vojnik je pod neverovatnom vatrom stigao do svog prijatelja. Stavio ga je na leđa i trčeći se vratio nazad. Pukovnik je pregledao krvavog vojnika, onda se okrenuo prema vojniku. "Rekao sam ti da ne vredi. Prijatelj ti je već preminuo." "Vredelo je, gospodine pukovniče." "Kako je vredelo? Pa zar nije umro?" "Da, ali vredelo je, jer kad sam stigao do njega još je bio živ, a njegove poslednje reči vrede čitav svet." Zatim je plačući ponovio reči svog mrtvog prijatelja: "Brate, znao sam da ćeš doći."